Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o sukobu u Jermeniji, o ratnom sukobu koji traje od 27. septembra i o tome šta se trenutno dešava i o samoj prirodi ovog nemilog događaja. Razgovarat ću večeras sa predsednicom Jermenske nacionalne zajednice u Srbiji, Biljanom Šahrimanjan Obradović. Dobro večer, dobrodošla. Dobro večer, Tina. Evo, mi smo se videle pre par meseci, govorili smo o Jermenskoj nacionalnoj zajednici, uopšte o Jermenima kao narodu, o njihovom prijateljstvu sa dugogodišnjim prijateljstvu i vezanošću sa Srbijom, ali evo, sad imamo ovaj, da kažem, negativan povod za razgovor, a to su sukobi koji traju na Gornokarabahu od 27. septembra. Pa evo šta se trenutno dešava, čujem ovako iz prve ruke od vas i kako vi vidite i kada kraj svega ovog? Moram prvenstveno da kažem da mi je jako žao što se viđamo ovim povodom, jer to, činjenica jeste da u 21. veku 2021. godine imamo sukob pogranični okršaj, tačnije sa Azerbejdžanom i Nagornim Karabahom. Prve informacije najnovije od danas jesu da ima 772 poginulih vojnika, ima preko 100 poginulih civila, bezbroj ranjenika. Jako je loša situacija zato što Jermenija kao sama zemlja i teritorijalno i kao broj stanovnika, u Jermeniji živi 3 miliona stanovnika, možda čak i manje sada zbog ovih okršaja, a sam Azerbejdžan broji preko 10 miliona. Kada pogledamo sa druge strane, ekonomija Azerbejdžana je mnogo jača nego jermenska. Tu i Azerbejdžan u prednosti zato što nju podržava i sama država Turska i predsednik Recep Tayyip Erdogan, a Jermenija u principu u cijeloj toj priči sama. Ono što moram da naglasim jeste da 27. septembra jeste počeo taj pogranični okršaj, međutim Jermeni su za manje od dve nedelje iz celog sveta, Jermeni tačnije, skupili preko 12 miliona dolara donacije koje su plaćivali sami ljudi. Što je bitno da se iskaže jeste da su i javne ličnosti koje su poreklom Jermeni, kao što su sestre Kim Kardashian, donirale su 3 miliona dolara. Braća Bilzerian, poznati pokerski igrač Bilzerian, ne znam koliko gledalci znaju, donirali su 250.000 dolara i mnoge druge javne ličnosti koje nisu htele da se javno iskazuju da su donirale iz svojih nekih ličnih razloga. Međutim, javno su podržale Jermeniju i George Clooney. I tu je Elton John i pevačica Cher i Jennifer Lopez. Oni su svi na društvenim mrežama iskazali da mora da se stane na put agresoru Azerbejdžanu, jer svi znaju da Jermenija nije ta koja, tačnije Nagorni Karabah, Azerbejdžanci kažu Jermenija koja je započela taj okršaj, jer ona nema nikakav tu interes. Ono što je bitno još jeste da 18. oktobra je trebala da bude još jedan prekid vatre iz humanitarnih razloga kako bi se razmenila tela poginulih vojnika sa obe strane, kao i zarobljenika, postoji sa jedne i sa druge strane. Međutim, Azerbejdžan se još jednom oglušio na taj dogovor i danas je premijer Jermenije Nikol Pašinjan dao izjavu da smatra da Azerbejdžan ne želi da napravi to 24-časovno primirje zbog toga što će morati da preuzme na hiljade svojih poginulih vojnika, među kojima su i turski vojnici kao i sirijski plaćenici, da ona ne želi to da se obelodani, što u nekom smislu, što sa jedne strane ima jako velikog smisla. Moram da naglasim da je Jermenija svih ovih godina unazad u tim odsudnim borbama pokazala se kao profesionalnija i spremnije i uvek su izašli kao pobednici. Međutim, sada je situacija zaista otišla mnogo daleko. Sada će ovo već skoro mesec dana da traju ti okršaj pogranični sa svom mogućem artiljerijom. Naravno, Azerbejdžan je tu jači zbog ekonomske strane i zbog podrške Turske. O svim tim vojnim naoružanjima. Vidite kraj uopšte svega ovoga i da li to može eskalirati još neke veće katastrofe? Kraj se ovome, nažalost, za sada ne vidi. Jermenija želi mir. Zato što ni Jermeni, ni sav jermenski narod
ne želi više da ginu. To su sve mlada deca, mladi vojnici. To su vojnici od 18 godina, od 20 godina. To su buduće generacije i sa azerske strane i sa jermenske strane. Oni svi pozivaju na mir, zato što je Jermenija kao sama zemlja, ona je već umorna od svih tih ratovanja. Ti ratovi sa Turskom i Azerbejdžanom datiraju još od početka 20. veka, počev od 1915. godine, kada je bio izvršen genocid nad Jermenima sa strane Otomanskog carstva, gde je ubijeno preko 1,5 miliona Jermena. Nakon toga se desio opet okršaj sa Azerbejdžanom 1920. godine, već kada je nastala ta veštačka država Azerbejdžan raspadom Sovjetskog saveza, tačnije 1918. godine. Njih je u stvari stvorila ruska politika, jer oni su smatrali da će moći taj deo gde je sada teritorija Azerbejdžana, to je bilo jedan prazan, nebrisani prostor, i ruska politika je smatrala da ukoliko osnuje veštačku državu Azerbejdžan, da će imati tu kontrolu nad tim delom. Međutim, i sama Rusija je potcenila mogućnosti Azerbejdžana, verovatno nije računala na to da će Turska tu stati na stranu Azerbejdžana, jer sami Azerbejdžanci kao narod, oni ne postoje, mi ne znamo ništa o njima, to su stvari Turci. Oni niti imaju nacionalnost, niti imaju tradiciju, niti imaju kulturu, oni nemaju čak ni svoju zemlju, to su Turci tu. I to je bilo logično da će jednog dana da eskalira, jer 1923. godine je teritorija Nagornog Karabaha nepravedno pripala državi Azerbejdžan. Zapravo kao opet, da je poklonjena. Poklonjena, tako je. Ona je poklonjena državi Azerbejdžan, opet zahvaljujući Rusiji i ruskoj imperialnoj politici, i tu je u stvari dovedena cela nezavisnost Jermene i opstanak sam Jermena na toj teritoriji, jer i kad je poklonjena ta teritorija Azerbejdžanu, tu su živjeli Jermeni od uvek. Znači, tu živi preko 150.000 Jermena. To je ono što vi zovete iskonska Jermenija, to je u stvari Nagorno Karabah. Tako je. Jermeni Nagorno Karabah moram da istaknem da nazivaju Arcah. I to je upravo da iskonska teritorija Jermenije. Jer jako je tužno ovo sve što se dešava, ono što ste me pitali šta će biti, da li će to dalje eskalirati. Ovaj rat u principu je napad na hrišćanstvo. Mnogi kažu da to nije tako. To sam htjela da vas pitam, dakle, ovaj rat vodi Turska zapravo, ona je i počela tako ceo. Jeste rat. Imamo izjavu recimo Erdogana koji je rekao da će se genocid, to je stvarno jezivo izjavo u 21. veku, da će se genocid završiti do kraja. Tako je, kada je 27. jula, kada su izbili prvi sukobi ove godine, predsjednik Recep Tayyip Erdogan je izašao na televiziju i javno je rekao da će završiti genocid nad Jermenima koji su započeli njihovi Turci, da će ih totalno, kako bi on rekao, smaknuti sa mape, ući će u Jermeniju, a dalje šta oni planiraju, to je već da svima nama, da se ceo svet, prvenstveno Evropa i ceo svet, da se zapita šta je njihov plan. Jer oni žive u tom nekom svetu gde će opet biti velika Turska, gde će Recep Tayyip Erdogan biti sultan, jer stvari Amerika, moram ja kao Jermenka sama da se zahvalim, da iskažem zahvalnost Americi, gradonačelniku Los Angelesa koji je izašao javno na televiziji i rekao da mora da se stane agresiji Azerbejdžanaca, da mora da se uvedu sankcije Turskoj. Čak su svi parlamentarci Los Angelesa uputili pisma jednoj proizvodnji namenske industrije da zaustavi izvoz oružja za Tursku i Azerbejdžan dok se sprovodi ovaj rat. Zato što u tom trenutku kada ceo svet prikuplja humanitarnu pomoć, nije samo u novcu, to je i odeća, i hrana, i lekovi, Amerika je sakupila humanitarnu pomoć u iznosu od 7 teretnih aviona. I šta se tu sada dešava? Turska nije dozvolila da ti avioni vazdušnom linijom prelete i da dostave humanitarnu pomoć u Jermeniji. To je nešto jako skandalozno i jako je strašno i stravično. Jer pored toga oni su pokušali da je humanitarni konvoj koji ide iz Jermenije za Nagorni Karabah, jer razdaljena između Jerevana, glavnog grada Jermenije, i Nagornog Karabaha oko 300 km. Međutim, da bi došlo do Nagornog Karabaha, mora da prođe preko teritorije Gruzije. I oni su, azerski vojnici, turski vojnici, su znali da će da prođe humanitarni konvoj kroz Gruziju. Oni su došli na granicu Gruzije, pokušali da izvrše pritisak na Gruziju, da ne pusti humanitarni konvoj da dođe
u Nagorni Karabah. Međutim, hvala i državi Gruziji, samim Gruzinima što to nisu dozvolili, što su otvorili. Koji su isto kao i Jermeni. Tako je, oni su otvorili granicu. I Jermen je, pored Gruzije, u tom delu Kavkaza je jedini hrišćanski narod. Ona se graniči sa Azerbejdžanom, Turskom i Iranom. Tu je jedina Gruzija koja je takođe hrišćanski narod i to je jako strašno ovo što se dešava, jer moramo da apelujemo na ceo svet, mi sami Jermeni, i kroz društvene mreže, i kroz nastupe na televizijima, i kroz izjave novinskim člancima. Mi hoćemo samo mir, mi ne želimo da ginu mladi ljudi, deca, tu ginu deca. Zato što je agresija Azerbejdžanaca ovog puta otišla mnogo daleko. Oni su odmah 27. septembra ušli u ustanove, u škole, u vrtiće na teritoriji Nagornog Karabaha. Tu je zvaničan Jerevan bio prinuđen da istog trenutka izveze svu ženu i decu sa te teritorije i da ih dovede na sigurno mesto. Međutim, sama Jermenija je jako mala. Oni iz svojih 3 miliona stanovnika nemaju gde da smeste, a još kamoli i žrtve koje su ostale bez krova nad glavom. Generacije su izgubljene, to su deca koja idu u škole, to su studenti koji se obrazuju, to su gomile i gomile izgubljene generacije sa obe strane. Interesantno je da i sin premijera Jermenije takođe mobilisan, on je kao dobrovoljac zapravo. Prijavio, ako se ne varam, a bilo je i dosta dobrovoljaca koji su došli čarter letovima koji su organizovali milijarderi jermenski, što je isto ovako... Jeste, to je istina, da... to je istina, to je tačno, jer kada je 27. septembra je proglašeno ratno stanje u Jermeni i 100% mobilizacija muškaraca od 18 do 45 godina. Ja moram da naglasim da je u prvih sat vremena kada je proglašena mobilizacija, da se pored toga prijavili još 10.000 dobrovoljaca koji su bili spremni da idu u Nagorno Karabah da brane svoju domovinu. Pored toga, sin premijera Nikola Pašinjana, najstariji sin, jer on ima i mlađu decu, se prijavio da isto kao dobrovoljac ide sa ostalim vojnicima da brani Nagorno Karabah. On se već nalazi tamo, sad će 10 dana. A pored njega je i sin bivšeg predsednika Kočarjana, tačnije Levon Kočarjan, njegov sin, isto se prijavio da ide tamo. To je inače i suprug pevačice Sirušov. Gledalcima je veoma poznata naša pevačica. Pored njih imamo i poznate fudbalere koji su napustili svoje angažmane u inostranstvu i došli su isto takođe u Nagorni Karabah. Evo i poslednja informacija jeste to da su i naši poznati pevači iz Jermenije takođe otišli danas tamo i već se nalaze na prvoj liniji fronta i bore se. To je velika nacionalna svest koju svi narodi moraju da poseduju i moraju, ako nemaju, da se ugledaju na Jermene, jer nikad se ne zna u kom trenutku može da eskalira bilo koji sukob u bilo kojoj zemlji. Jer pored muškaraca, u Jermeniji se prijavili preko 1000 žena dobrovoljaca. Sad sam to htjela da vas pitam. Ja sam stvarno bila iznenađena kad sam videla fotografije kod vas na društvenoj mreži da ste ovako pohvalili žene koje su takođe uzela učešće u ovom sukobu, što je stvarno ako meni bilo onako nevjerovatno. Da, to je jako hrabro sa njihove strane. One naravno ne znaju da rukuju oružjem, neke od njih znaju, međutim Jermenija ima, hvala Bogu, za sada dovoljno muških dobrovoljaca i vojnika i vojno sposobnih ljudi da ratuju. Međutim, žene su tamo otišle da kuvaju, da peru, čak su žene i sa muzičkih akademija otišle takođe, ko treba da naprave koncerte, upravo da tim vojnicima daju snagu, hrabrost da idu na liniju fronta sa verom u Boga. Jer Jermeni, inače, oni imaju mnogo nacionalnih i tradicionalnih pesama gde je upravo prožeta upravo tim rečima za domovinu, za otadžbinu. Mi smo svi Jermeni, nećete uspeti da nas razdvojite, mi smo svi jedan narod. Iako nećemo, možete, čak je premijer Nikol Pašinjan rekao da vi možete da razorite našu zemlju Jermeniju, ali ne možete da uništite nas kao narod. Na bilo koje tačke sveta mi da živimo, mi ćemo se svi ponovo spojiti i stvorit ćemo jednu veliku Jermeniju. Evo, samo u Srbiji koliko ima Jermena, to je isto interesantan podatak, o tome smo i pričali pre par meseci. Dakle, ono što je evidentno ovde, kao što sam rekla, nisu u pitanju nacionalni resursi, dakle, nego isključivo verski rat. I predsednik Francuske je dao podršku. Da, predsednik Francuske Emmanuel Macron je od samog početka pružio podršku Jermeniji.
zato što on takođe opet rekao je, svi ponavljaju isto da mora da se stane na put agresoru Azerbejdžanu, jer ne žele da se ponovi genocid iz 1915. godine. Oni su toga veoma svesni, jer upravo su bili Francuzi ti, francuska flota, tačnije 1915. godine, koja je spasila Jermene od genocida na tadašnjoj zapadnoj teritoriji Jermenije, sadašnje istočne Turske. Oni su izvezli Jermene koji su danima šetali, hodali sa decom, sa starcima i spasili su mnoge Jermene koje su svoje utočište našli u Francuskoj. I on je vrlo toga svestan, jer Emmanuel Macron inače puno podržava Jermeniju, i ne samo Emmanuel Macron, i bivši predsednik Francuske, jer Jermenija i Francuska su uvek bili saveznici. To mora da se naglasi. Ali jako veliku ulogu igra naravno i Francuska, pored Francuske i Amerika. Donald Trump je pre neki dan takođe u sklopu svoje predsedničke kampanje obišao gradove u kojima živi veliki broj Jermena. No što je jako interesantno jeste da ga je na samom ulazu u gradove su ga dočekali upravo Jermeni. I on je u svom nastupu pohvalio Jermene da je to dobar narod, da je to narod koji upravo ima velike biznise u Americi, koji učestvuju u američkoj ekonomiji i da mora da se Jermeni pomogne. Zato što upravo ti milijarderi, milioneri koji su organizovali čarter letove za dobrovoljce koji hoće da idu u Jermeniju su bili najvećim brojem iz Amerike. Znači oni su tamo otišli u dijaspori, su uspeli da postanu milioneri i milijarderi, iako nisu svoje zemlje, iako su doživjeli velike tragedije i oni i njihove porodice. Jer u jednom trenutku, prva dva, tri dana je jermenski u Jerevanu, aerodrom bio blokiran i do dan danas ne može da se stigne do Jermenije, zato što svaki dan, svaki sat sleću avioni sa dobrovoljcima Jermenima iz celog sveta. Nisu to samo 100%-ni čistokrvni Jermeni, to su i Jermeni iz mešovitih brakova. To je jako bitno jer to govori o samom vaspitanju naroda. O tom jakoj nacionalnoj svesti, to je ono što ste i rekli da je važno. Evo kada smo govorili o hronološki ovako istorijatu sukoba Jermenije i Azerbejdžana, mene sad zanima, vaša porodica je, članovi vaše porodice su stradali u jednom od ovih sukoba. Jeste. Čak i ne znate gde su, je li tako? Da, to je tačno, jer naša porodica Šahrimanjan, njeni koreni su iz upravo Nagornog Karabaha ili ti Arcaha, jer 1923. godine kada je krenuo taj veliki sukob, oni su znali, i moje porodice i svi Jermeni u gradu Šušiju, su znali da će biti napadnuti noć pre tog napada i onda su u principu svu ženu i decu i stare ljude, oni su izvezli iz grada, a vojno sposobni muškarci su ostali u Arcahu da se bore. Moja baba, moja prababa tačnije, sa mojim dedom i sa ostalom decom je takođe otišla, međutim njeno sedmoro braće je ostalo u Arcahu i do dan danas mi ne znamo gde su njihove grobnice. To je jako potresno. Moja porodica isto to doživjela. Oni su tamo imali plantaže ruža, imali su nekretnine, to je sve naravno uništeno. Čak i moji rođaci iz porodice Aslanjan do dan danas ne znaju isto gde su njihovi rođaci, jer i oni su također ostali, jer porodica Aslanjan je isto poznata kao i porodica Šahrimanjan, a mi smo u srodstvu. Upravo u tom gradu Šušiju je pre nekoliko dana Azerbejdžan raketirao crkvu koja je izgrađena još 1783. godine. Oni su napali hrišćanski hram, što veoma govori o njihovim tačkama koje oni gađaju. I tog istog dana je premijer Nikol Pašinjan izašao na televiziju i dao izjavu da oni neće uzvratiti istim odgovorom zato što to nije u njihovom maniru ratovanja. Jer Azerbejdžanci gađaju, granatiraju gradove Stepana Kert, u kome žive civilno stanovništvo, gađaju hrišćanske hramove. To je, znači, oni, znate kako, lako je rušiti ono što nije vaše, ono što vi nemate. Kada uništiš kulturnu baštinu, ti si uništio ceo narod. Jer njihov plan jeste da oni unište sve što je hrišćansko na toj teritoriji i da ponovo sazidaju, vjerojatno, ne znam sad, njihove džamije,
i da kažu da nikada na toj teritoriji nije bilo hrišćanstva, a kamoli da je to bilo i Armeni, da grade neku novu istoriju. Jer oni su narod, ako ih možemo nazvati narod, koji gleda 300, 400, 500 hiljada godina napred. Ne samo trenutnu situaciju, oni grade istoriju za hiljadu godina napred. Jer možemo vidjeti, bili smo svedoci šta su radili sa Aja Sofijom. Znači njima nije ništa sveto, pogotovo ne kulturne baštine, jer oni to nemaju. Njima je to veoma lako, njima čak ni život nije svet, jer oni ne žele da razmene tela svojih vojnika, svojih zarobljenika, da predaju tela njihovim porodicama. To govori mnogo o nacionalnoj svesti, jer moram da kažem da je u ovom sukobu Jermeni su mnogo aktivni na društvenim mrežama. Oni na svakodnevnom nivou, uključujući našu jermensku nacionalnu zajednicu, obaveštavaju šta se dešava u Arcahu. A Azerbejdžanci i Turci nisu toliko aktivni. Ja se ne znam da li to kod njih označava da ne podržavaju što rade njihova država, zato što isto ginu i njihovi sinovi i njihova deca. Svi želimo mir, niko ne želi rat. A te neke velike sile ratuju zbog svojih nekih razloga. I moram da kažem da je i Rusija isto u ovom slučaju jako neutralna za sada, trenutno. Da, prosto stav Rusije je interesantan tu, da se prosto ne izjašnjavaju. Njihovo takozvano opravdanje jeste da se Nagorni Karabah ne nalazi na teritoriji Jermeni i da zbog toga, iako je Jermenija... Ali su im baze tamo, svakako. Jeste, najveća baza u Evropi se nalazi u Jermeni, ruska baza. Međutim, i pored toga, oni se i dalje pravdaju da na Arcah, Nagorni Karabah, nije sastavni deo Jermenije teritorijalno, da oni ne mogu da reaguju. Međutim, pored toga, azerska strana optužuje jermensku stranu, lažno naravno, da granatiraju delove Azerbejdžana gde su civilna stanovništva kako bi Azeri uzvratili vatru na teritoriji Jermenije da bi se Rusija uključila, da bi ih odbranila, što naravno to nije istina. Ali šta bi se dogodilo u tom slučaju kada bi Rusija stvarno odreagovala? Pa to zaista ne znamo šta bi se desilo, međutim ja smatram da Rusija ne bi vjerojatno dozvolila da dođe do toga da se ona ne umeša. Jer oni su upravo stvorili tu veštačku državu Azerbejdžan da bi mogli da kontrolišu taj region, ali su pocenili njihove mogućnosti, a samog Azerbejdžana nisu smatrali da će oni toliko da se ekonomski razviju, jer imaju samu podršku Turske. Jer pored Rusije, Iran, predsednik Irana je podržao Jermeniju, jer oni jesu muslimani, međutim imaju dugogodišnju kulturu, dugogodišnju tradiciju, imaju jako dobre odnose sa Jermenijom i oni znaju da Turska se neće zaustaviti na Jermeniji, da je sledeća Iran, jer Iran se graniči sa Jermenijom i oni braneći Jermeniju tako brani i svoje stanovništvo. Ono što je jako zanimljivo jeste da je pre nekoliko dana izašla slika sa iranske granice da ljudi iz Irana stoje na granici i posmatraju rat uživo. Zaista ljudi su, skroz su ljudi uključeni. Da, potpuno izgleda sve nadrealno da prosto u današnjem vremenu da dođe do takvog nekog sukoba, ono, verskog. Smo mislili da smo to negde ostavili iza sebe, ali prosto, eto. Turci, ja mislim, Turci, Azerbejdžanci, kako god, oni se nikada neće pomiriti sa tim, jer delovi Turske, gledalci gledaju verovatno serije, pretpostavljam, mogu da vidim u njihovim serijama gradove Van, Izmir, Diyarbakir, Ani, moraju gledalci da znaju da su to sve, da je to sve teritorija iskonske Jermenije. Upravo na toj teritoriji je bio izvršen genocid 1915. godine. Tu postoje isto hramovi jermenski, dakle, hrišćanski. Oni nisu dirali to, ali recimo ovde napadaju sada u Nagorno. Što je jako kontradiktorno. Pokazate da bi moglo i da se sruši u budućnosti i hramovi na njihovoj teritoriji, ako su već krenuli tim putem. Da, jer najpoznatiji grad sa najviše crkava jeste grad Ani, koji broji 1001 crkvu na toj teritoriji. One su sve pod zaštitom UNESCO. Međutim, pre nego što su stavljene pod zaštitu UNESCO, sami Turci i turska vlada nije uložila ni jedan dinar da se te crkve sačuvaju, međutim nije ih ni razrušila, jer to je u stvari vjerojatno njima pokazatelj, simbol da su oni osvojili tu teritoriju, da oni sad vladaju tu teritoriju. Ta teritorija ima izlaz na tri mora. Znači oni su uspeli
upravo zbog te teritorije da budu sadašnja Turska jaka ekonomski, kao što to sada oni upravo jesu. Ali sami Azerbejdžanci su kontradiktorni, jer oni govore da je to teritorija Azerbejdžana, Nagorno-Karabah, a onda oni sami uzmu i raketiraju zgrade, hramove. Znači, ti raketiraš sam sebe. Totalno kontradiktorno. Ako je to tvoja zemlja, zašto uništavaš tvoj teritorij? Nevažno je ko je to izgradi i ko tu živi. Ti uništavaš ono što je tvoje. Tu nema neka spona. To je velika nejasnoća. Jer konstantno oni govore, to je naša teritorija, tu mi živimo. Pa dobro, zašto onda gađate i rušite vašu teritoriju i ono što govorite da je vaše? Mislim da to normalna svest ne bi činila, ne bi radila. Evo, narod može da se zapita zašto to rade. Evo, vi ste u jednom intervju čak rekli da niste zadovoljni baš toliko pisanje medija u celom ovom sukobu, da se pojavljaju neke oprečne informacije. I zaista jesu. Neki mediji pišu realno onako kako jeste u Jermeniji, neki izgledaju kao da podržavaju čak ovu drugu stranu, tako da, eto, da prokomentarišemo malo i taj moment. Jeste, vodi se jaki proksi ratovi. Azerbejdžan manipulativno pokušava da svali svu krivicu na Jermeniju. Moram da kažem da sam ja kao Jermenka i kao predsednica Jermenske nacionalne zajednice veoma zadovoljna što su mi se javili prijatelji i Srbije koji su mi pružili podršku samom jermenskom narodu i pitali su kako mogu da pomognu i gde mogu da pomognu. Ali ono što jeste istina jeste da su Azerbejdžanci otišli mnogo daleko, čak i u tom proksi ratu. Jer oni su uzeli, na primjer, Miloša Bikovića, to moram da pomenem, da je Miloš Biković bio jedan deo njihovog tog proksi rata. Oni su uzeli sliku Miloša Bikovića, vjerojatno od nemoći, zato što Republika Srbija je neutralna u ovom sukobu, iako Azerbejdžan i sama Azerbejdžanska ambasada vrši pritisak na Republiku Srbiju da stane na stranu Azerbejdžana i postoji pismo koje je upućeno predsedniku Aleksandru Vučiću. Oni su uzeli sliku Miloša Bikovića iz neke scene gde se on snima u vojnoj uniformi, stavili su ga u turske novine, azerbejdžanske novine, to sada već isto, i napisali naslov: Miloš Biković, srpski poznati glumac, se nalazi u Nagornom Karabahu, on je plaćenik Jermena. Mislim, to je zaista skandalozno. Miloš Biković se oglasio nakon par sati, demantovao je tu vest i rekao da nema nikakve veze i zaista dečko nema nikakve veze sa tom pričom. Čak je bila i neka priča, Arkan se pojavio. Jeste, čak smo i to doživjeli. To je prosto nevjerovatno, neka fotomontaža je bila. Jeste, pojavili, napisali su čak i Arkan je živ, Arkan je oživeo. Mislim, u celoj situaciji čovjek da se nasme. Obučava vojnike u Nagornom Karabahu, ratuje sa njima na jermenskoj strani, što je isto također malo i morbidno. Oni su spremni da idu toliko daleko, ako neka zemlja nije na strani njih, ne podržava njih, da idu mnogo daleko, da iskorišćavaju javne ličnosti kako bi se vodili proksi ratovi. Jer sami Azerbejdžanci u svojoj zemlji prate, pretpostavljam, najviše njihove portale, njihove novine i nisu upućen sad dalje. Demant Miloša Bikovića dospeo do Azerbejdžana i Turske, to mi ne znam, ali bitno je da se u Srbiji naglasi da to apsolutno nije istina, da je to ogromna laž kao i mnoge druge laži, jer sami Azerbejdžanci kažu da Jermeni imaju na hiljade i hiljade poginulih vojnika, što isto takođe nije istina, jer Jermeni je mala zemlja, to bi se odmah osetilo. Jermeni je, pored ovog rata sada, pogodila je i pandemija koronavirusa. To znači, Jermenija sad ima ogromne probleme, jer pored korone u celoj Jermeniji napravljeni su punktovi na koje narod može da donese bilo šta, lekove, od odeće, od hrane, bilo šta šta može da donira, svakodnevno humanitarni konvoji idu u Nagorno Karabah. Međutim, Azerbejdžanci su pokušali, dalje pokušavaju svaki dan, jer postoji jedan most, jedan jedini most koji spaja Jermeniju i Nagorno Karabah, gde prolazi ti humanitarni konvoj, da granatiraju taj most. Oni su pogodili jedan deo mosta, međutim, Jermeni ga i dalje održavaju. Oni svakodnevno pokušavaju da odseku takođe taj put. To upravo govori o njima dok su nespremni. Znači, bukvalno će sve da unište. Sve, čak i taj deo što se tiče humanitarne pomoći, koji znaju da je jedini put tu i to hoće isto da preseku to Jermenima, da ne može ništa da dolazi drumskim putem do Nagorno Karabaha koji snabdeva sve vojnike.
Pretpostavljam da može i preko vaše, tako, nacionalne zajednice da se na neki način pomogne koliko neko zainteresovan da vas kontaktira i pretpostavljam da vi sad nemate nikakve druge aktivnosti, da je sve stavljeno u službu prosto praćenja situacije u Jermeniji i neke vrste pomoći. Da, otvorenje Jermenija je otvorila jedan jedinstven račun na koji iz celog sveta ljudi mogu da doniraju na taj račun. To je sve javno, transparentno, svako plaća posebno koliko može, $1, $2, bilo koje valuti protiv vrednosti, jer ako bi svaki čovjek na planeti uplatio barem $1, to bi bilo velike pomoći i velike važnosti za Republiku Jermeniju. Jer Republika Jermenija jeste ima veliku dijasporu, ali ponovo kad se spoji sav jermenski svet i narod, ne može da ih bude više od Turske i Azerbejdžana koji zajedno broje 90 miliona stanovništva. Pored tih 3 miliona, u ta 3 miliona spadaju i maloletnici, i deca, i žena. Kada oduzmemo sve to, to se sve prepolovi. A Turska i Azerbejdžan, Turska kao Azerbejdžan je kao deo Turske, zato što Recep Tayyip Erdogan, to isto bitno da se naglasi, kada se javno obraća na televiziji, ne samo sad, za vreme sukoba, on Azerbejdžan stavlja u manir kao da je to deo Turske. Uopšte ne govori kao da je to Azerbejdžan posebna država, nego kao da je to Turska. I to isto takođe mnogo govori. Jer, ako mi dozvolite, naravno, ja moram da naglasim da je jako velika sramota što u jednoj hrišćanskoj zemlji, jednoj pravoslavnoj zemlji kao što je Srbija, da je bivša vlast i režim Borisa Tadića podigla u Tašmajdanskom parku spomenik bivšem predsedniku Azerbejdžana Alijevu i da taj spomenik još do dan dana stoji u Tašmajdanskom parku, jer ono što je činjenica i istina da u svim zemljama sveta u kojem je bio podignut spomenik Alijevu, istom tom bivšem predsedniku, ili je podignut, pa su onda sami Azerbejdžanci u svim tim državama pisali peticiju da bi se ti spomenici sklonili, oni su sklonjeni, ili je bilo u planu da se podigne, pa su tu sami Azeri skočili na noge i rekli ni u kom slučaju ne želimo da spomenik tog čoveka, agresora, diktatora, stoji u našoj dijaspori. Jer sami Azerbejdžanci njega ne vole. To je činjenica, to svi znaju. Velika je važnost da se naglasi da je Jermenija jedina demokratska država, pored Gruzije naravno, u tom okruženju. To su sve muslimanske zemlje, to su sve diktatorske zemlje. Jedino je Jermenija ona koja je demokratska, u kojoj postoje redovni izbori, u kojoj narod bira vlast, koja se poštuje želja naroda. Jer moram naglasiti da je premijer Nikol Pašinjan 2018. godine došao na vlast tako što je narod izašao na ulice. Bila je plišana revolucija i četvoromesečnim demonstracijama narod je iskazao svoju želju da ne želi više da bivša vlast koja je tu 10 godina i koja je Jermeniju dovela možda čak do ovog što se sada dešava. Znači, to je jedna demokratska zemlja, jer Nikol Pašinjan kad je došao na vlast, on se okrenuo ka Zapadu i ka Americi. Mnogi govore da je upravo i to što je dotaklo ili pogodilo Rusiju, da više Jermenija sama ne želi da bude deo te ruske politike. I svi u Srbiji, svi u redu da volimo Rusiju i da volimo Ruse, ali voliti rusku politiku, to je jako opasno. Jer upravo Nagorni Karabah i Jermenija su pokazatelj toga da kada se okrene vlast, šta može Rusija da uradi jednom narodu i jednoj zemlji kao što su Jermenija i Srbija koje su mnogo slabije od Rusije, šta god mi pričali, šta god mi kazali, da moramo malo da se osvestimo, ok, volimo Ruse, volimo rusku kinematografiju, ali ruska politika to je nešto sasvim drugo i moramo da napravimo jedno razgraničenje između toga šta je ruska politika, a šta je ruska kultura i tradicija. Nemamo ništa protiv samog naroda, ali politika Rusije je takva da kad se neko okrene i malo ka Zapadu ili ka Americi, da oni odmah pokažu svoje lice. Ne trepnu. Zato što je 2016. godine takođe bio jedan veći oružani sukob između Jermenije i Azerbejdžana i sam premijer sadašnji Nikol Pašinjan je isto kao dobrovoljac bio tamo na terenu i on najbolje zna šta se tamo dešava. I zato je upravo narod Jermenije prepoznao njega lidera i žele da se oslobodi ruske politike. Jer 1993. godine je Jermenija na referendumu sa 99% izglasala da želi da izađe iz Sovjetskog saveza. Zato što je Sovjetski savez uništio sve države, a sve pokupio od njih.
jer moram da naglasim, ne znam da li gledalci znaju, ali svi generali, svi oficiri u Ruskoj imperiji i Ruskoj politici, za vreme Ruskog carstva tačnije, su bili Jermeni. Jermeni su dali svoje živote za Rusko carstvo. Ako odete u Ermitaž, vidjet ćete na zidovima sve jermenske generale. I to je, čak ni to Rusija ne ume da ceni i da stane na stranu sada da odbrane Jermeni. I to Srbija mora da zna i sami Srbi kao narod moraju da znaju čak ni ubog toga. Još nije kraj, vidjet ćemo kako će odreagovati do kraja. Svakako, pomenuli ste taj spomenik kome nije mesto tu, slažem se, ako uopšte je i uputno ovako da iznesem svoj stav na kraju, ali se pojavio jedan grafit jako interesantan, podrška Jermeni, videla sam kod vas na društvenim mrežama. Da, jeste. U Beogradu se pojavio jedan ogroman grafit sa bojama jermenske zastave na kojoj piše Support for Armenia. Mi ne znamo ko je tvorac tog grafita, međutim veoma smo zahvalni kogod daje, jer to nije sa naše strane kao zajednice. Ta slika se proširila društvenim mrežama jako brzo, bukvalno za jedan dan su sve društvene mreže preplavile tu fotografiju, tako da mi smo veoma zahvalni kogod daje, evo i ovako preko televizije se zahvaljujemo, jer to jeste ona činjenica, ona prava strana. Srbi i Jermeni to su hrišćanski narodi, to su pravoslavni narodi. Mi moramo da se podržavamo. Jer možda javno ne žele ljudi da se izraze, da imaju podršku, međutim oni to osjećaju. Ako je to tako, neka to barem bude i tako. Zato što je nama Jermenima u ovom trenutku i mala ona nit dovoljna za podršku i da imamo veru i da znamo da smo u pravu na što radimo. Ko je javno dao podršku su gospodin Filip Radović, moram da njemu takođe istaknem zahvalnost, da on na svojoj Instagram stranici je dao javnu podršku, takođe i narodni poslanik Jovan Palalić je isto dao javnu podršku, što smo mi naravno i objavili na našim društvenim mrežama i zahvalili se. Tako da je to jako od velikog značaja koliko god, jer mi tada znamo da radimo pravu stvar i da se borimo za prave iskonske vrednosti. A to su vera, narod, jer to kada se uništi, onda je ceo narod uništen. Onda nemamo šta da radimo, nego sve moramo iz početka ponovo da gradimo, a ne znamo šta nas čeka sutra. Ja se nadam da će vaš narod izaći iz ovoga što pre i da se prosto prestane više sa gubljenjem ljudskih života. Da, samo mir, da. Hvala puno što ste bili moj gost i vidimo se uskoro. Nadam se da nećemo pričati više o ovome, da će to biti povod neke lepše teme. Hvala vama, Tina, na ponovnom pozivu i želim da poručim da mi, jer meni želimo samo mir. Evo, sa tim ćemo da zaključim. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.